Poštovanje, dragi gledalci, evo nas u novoj epizodi. Ovog puta ćemo ponovo malo da igramo sa protivnicima na Lee Chessu. Evo, izazivamo nekog, stavio sam 3+2 da bi mogli malo bolje i da objasnimo. Dobro nam se vidi, ok, naš protivnik 2443, ajde da probamo Sicilijanku. Ponovo igramo. Ok, Lijan. Ovdje smo rekli da treba E6 da bi odbranio pešaka na C5, sad može da igra L2 ili L3, da ako je L3 moram da igram ovaj potez, da odbranim na D7 i posle toga na C4, staćemo ovdje na D6 da ne bi s tempom i gurao D5. Aha, on će sve jedno da gurne. Dobro, poješt ćemo tog. I sad ćemo da se razvijemo. Aha, on hoće... Ne znam šta hoće. Mogu B5 da probam da igram. Će tu da mi žrtvuje možda. B5 lovac, B5 A, B5 konj, B5. Ajde prvo da završimo ovdje razvoj. I da napravimo rokadu. Aha, sad on hoće lovca na F4. Da. Ovo će mi malo biti nezgodno ako rokiram. Ali moram sad da rokiram B5. Da, ovdje će malo uspjeti da mi gurne D6, što nije baš prijetno. I beli stoji bolje. Dobro. Ovdje ćemo nekako na lovac E2, verovatno će da igram, moram da igram. Čekaj, ovdje mi dopušta šah, mada onda slavim polje. Ako igramo ovo, sve da imam B5 i lovac B7. Čini mi se da ovo nije dobro što sam inače radio u ovoj partiji. I sad na B6 ili B5 čak. B5 AB, AB. Može da uzme tamo. Na B6 LD5 ili konj D5, LD7, konj 7. Mogu da ubacim šah, ali onda... Mogu i konj E4 da igram. Ajde, igrat ćemo B6, previše sam vremena potrošio opet. Ćemo problema kasnije da može da igra konj D5, LB7, konj E7, L7. Pešak bi se prilično zaglavio. Sad mogu da stavim ovog ovdje. Da, mada posle ovoga poteza teško mi da odigram bilo šta. Moguće da sam ovdje već i izgubljen. Da, ne mogu da pomerim lovca. Pozicija je izgubljena. Potpuno izgubljena. Vreme je slabo. Evo, probat ćemo ovako nekako da malo oslobodimo svoju igru žrtvom pešaka, ali pozicija je izgubljena. Uzo, ne uzo. Ovaj pešak na D6 zaštićen, veoma jak. Da, nikak kontra igru nemam i sad i dalje ne mogu da pomerim ni lovca, ni konja, potpuno izgubljena pozicija. Probat ćemo malo da pogledamo, da vidimo posle gde smo to mogli malo bolje. Ovo ništa ne liči ovog puta, ali evo da vidimo kako će da realizuje ovu prednost. Da li pretim da uzem na F3, malo da pokvarim te pešake, mada ni to mi ništa pomoći, naročito neće. Mali, ajde, onda nešto moramo da radimo. Dama B4. Sad idem konj B3, konj B6, pa mislim ne mogu ovog, ni ovog ništa ne mogu da aktiviram. Tako da zaista nikakve kontra igre nema. Može da pomeri lovca jer dama brani ovog lovca, tako da ni to mi nikakvu kontra igru neće dati. Ako pomerim lovca, siće mi topom na E7. Ovdje mogu da igram ovaj potez i sada visi ovaj lovac, visi ovaj lovac.
Stvari se malo zakuvavaju, čini mi se. Da li ovdje gubi figuru ili ja nešto dobro ne vidim, uzet ću ti ovoga. Da, ovdje sam zaista sam imao puno sreće da je čovjek odigrao i dama E2 i da je previdio figuru, ali potpuno nezasluženo. Trebalo je da izgubimo partiju, možda igra konj B5. Ajde vidimo sada ovdje samo otvaranje malo, znači posle E6. Lovac C3, konj D7, C4, dama D6, kaže da je malo bolje to. I šta na potez, skakač C3, skakač F6, ali svejedno može da mi gurne, brinulo me ovo da će da mi gurne D, aha, sad nije baš isto, mogu da stavim i damu na C7, pa eventualno lovca na D6 i da tako završim razvoj, da. Sam to mogu i partiji na recimo ovo, ED5, to nije bilo loše, konj F6, konj C3, L7 je bila velika greška, dobro, nije baš bilo tako jednostavno to. Ovo me brinulo da će možda da mi žrtvuje, mada to verovatno nije bilo tačno, inače B5 je onda bila zanimljiva mogućnost. Kompjuter kaže odmah ovog pešaka napasti i možda pojesti, mada tu ima beli dosta dobru inicijativu, ja mislim, za jednog pešaka. Ne sviđa mi se baš ovo, jer kompjuter piše da je jednako. A da li sam ovdje mogao da igram dama C7? Da, mogla je dama C7 sa idejom na recimo kao što igra u partiji da ovako završim razvoj, blokiram ovoga i onda bi to bilo u redu. Dobro, ajde vraćamo se na još jednu partiju. Ovdje smo naučili kako je trebalo. Ovog puta bele figure, ajde malo opet E4. Francuska, evo da nastavimo diskusiju od prošli put, konj D2, rekao sam da je C5 dobar potez, najbolji. Da vidimo šta će se desiti u ovoj partiji. Za sada isto ide kao i onoj našoj prethodnoj. Aha, ovaj će odmah da menja lovca. I sad igramo C4. I dama A4 sa pokušajem da mu ovdje ipak napravimo jednog slabog pešaka na D liniji. Znači on sad najbolji potez, vjerojatno dama D7 i onda možemo uzeti na D5 u jednom trenutku. Znači dama D7 ako odmah je D, možda i da prvo rokiram. On se zamislio. Da, ovdje mogu da igram i potez E5, mislim da je to glavni potez. Jer mu teram skakača na neku poziciju G8, ali to nije ništa strašno za crnog. Ne može, skakač G4 on CD, nego mora konj da ide na G8. Ovdje. Ovo mi izgleda baš sumnjivo zato što skakač je veoma u lošoj poziciji. Sad preti već G4. Mora G6. Ali ovo mu nije trebalo zaista. Posle ovoga ne može da igra lovac G7 zbog G4. Ovdje beli stoji verovatno bolje. Mislim, siguran sam da stoji mnogo bolje. Može konj G7 sa jednog skakača prebaci na F5. Ja ću lovac G5. Aha. Dobro, ajde sad ćemo odigrati ovo da mu sprečimo rokadu i da, ovdje možemo i da mu pokvarimo rokadu. Pa da onda gurnemo i G4. Ajde ovako. Uzme kraljem. Uzet ću mu uzet će topom da bi na CD5 mogao da igra CD5. Da, završnicu baš i ne želim. Dobro, ajde, staćemo topom. Opa, sad ima konj F4, ovo nisam trebao da radim. Konj F4 s tempom i preti da... kakva greška. Mislio sam da ne može konj F4 zbog CD5 i visim mu taj konj, međutim ovdje je mogao da odigra. Ovo mu baš nije, mislim, dobra ideja, jer mu je kralj u centru. Evo, otvorit ćemo malo neku liniju CD. Mislim na CD da mogu da igram potez top C6 sa idejom kralj... Top E6 je pretnja. Ako igra kralj F7, uzet ću mu na F6 i kralj mu je jako izložen napadom. Znači sad je moja pretnja top E6. Možda ovaj potez nije baš i najbolji, ali ne izgleda mi tako loše. Konj F4 možda može da igra. Da vrati to konja u igru. Ja ne mogu pojesti jer bi mi visio top.
Da vidimo kako će da reaguje. Kralj F7, uzet ću na F6 i pretim konjem 5, to je vrlo neprijatno. Za njegovu kralja. Inače mi je ideja da dupliram ove topove po C liniji i da nekad mogu da igram i dama A6 sa napadom na ove tačke. Rekao bih da je pozicija već veoma teška za njega. F5, ali posle ovog poteza gubi damu. Da. I predao je partiju. Dobro. Dobro. Ajde, ovo će biti dovoljno za ovaj put. Vidimo se u narednim izdanjima.